Ćao, ja sam Twilight Sparkle i živim Tag Life. Ćao, ja sam Applejack i volim divlji incest sa svojim kuratim kauboj bratom. Ćao, ja sam Pinkie Pie i volim žuraje na kojima se napijem kao stoka i pojebem sa prvim likom koji pita. Ja sam Rainbow Dash i mene goni adrenalin, držim svjetski rekord za pušenje kurca na najvećoj nadmorskoj visini ikada. Ja sam Fluttershy i volim jebati zečeve, kučiće, mačiće i sve ostale kućne ljubimce. U suštini ja sam Jelena I za kraj ja sam Rarity i ja sam kurva. Mi smo mali poniji i zaštitnici smo poni srpske države. Twilight, zašto si nas zvala u nedjelju, jebem ti, Sirius je i svetac. Tako je, ja još kod kuće imam 3 zeca kojima treba seksualno olakšanje. Debili, ovo je hitna situacija. Poni Srbijom vreba pedofil. Ozbiljno. Da. Pa šta znamo o njemu? Znamo da kada napada svoje žrtve veoma duboko udiše. Žrtve koje su preživjele njegove napade su prijavile da se osjetio na neki divlji miris. Mislim da znam ko je u pitanju. Ćao mala bebe, digni malo taj repić. Koji kurac, otkud čovjeku poni Srbi? Ušao sam kroz portal, nego, koliko ti imaš godina? 12. Šta ću malo s tobom, kunem ti se Bogom, još uvijek si mlada, da te ljubim sada. To je on, gospođo milicajac. Spasite moju sestru od kandži te životinje. Čekaj sekund. Pa, jesi li to ti, Nino? Jesam, jesi ti meni buraz. Evo, tražim crne ponije da ih bijem. Žao mi je, damo, ali ovo je moj jaran plus je bijelac, ne možemo ga uhapsiti. Molim. Izvinjavam se. A šta ako vam dam pičke? Jebem ti policiju mrtvu na Bog da svi izginuli. Otkud ti u poni Srbiji, Nino? Okej, ovako, razlog što sam došao u poni Srbiju jeste to što volim djecu, ali pošto sam Turčin mene ne privlače ljudska djeca, zato sam zapao u poni Srbiju. Da li je moguće? Nino Turčin. Ne vjerujem. Blefira 100%. Nino je milion stvari, ali Turčin definitivno nije. Ovdje je nešto drugo u pitanju. Zvuči mi kao da vam treba moja pomoć. Ko si sad ti? Nebitno. Vama treba da znate šta se ovdje u stvari dešava, zar ne? Pa da. Jedan pogled u Ninine oči će biti dovoljan. Znam šta se desilo. Hej čovječe. Ćao kraljice insekata, šta hoćeš? Ala fuj, kako ti je ružan glas, bili to da promijeniš. O moj Bože, sve bih uradio samo da se otarasim ovog groznog glasa. Šta kažeš da jebeš par mlađih ponija u zamjenu za božanski glas? Imamo dogovor. Hvala ti puno, ove tražiti ždrijebad da jebem. Sve u svemu Nino je jebao par ždrijebadi da bi postao pjevač. Iskreno i bolje da ih je jebao, jer da nije ne bi imali klasike poput donesi divlje mirise i udahni duboko. Sad bar znamo ko je iza ovoga. Kraljica tripofobija. Idemo da joj razbijemo glavu. Stoj tu, Krisalis, sad je vrijeme da te uništimo jednom za svagda. 3, 2... Ne tako brzo. Za razliku od moje ostale braće Turaka, ja sam došla spremna. Cure, bježite. Da vidim kako je moja učenica Twilight danas. A ujebote, izgleda da je u nevolji. Stižem ti u pomoć, Twilight. Princezo, napravila sam palačinke. Sa druge strane, Twilight može čekati. Poštedi nas, molim te. Ha, da vas poštedim kao što ste vi poštedili moju braću. Ovako Turska uzvraća udarac. Ne, ako se ja pitam. Pusti ih ako nećeš da završiš kao svoja braća. Nino, mislila sam da imamo dogovor. A ja sam mislio da nećeš dirati moje prijatelje Srbe. Ovo prelazi svaku granicu. Ali ne možeš me ubiti, ja sam ti podarila božanski glas. Znaš šta?
Jebote taj glas, preči su mi moji prijatelji Srbi nego glupi glasi. A, jebi se Nino. Hvala ti puno Nino, kako možemo da ti zahvalimo? Nema potrebe da mi zahvaljujete, vi bi isto uradili za mene. Aman, spasio si nam život i u tom procesu si izgubio svoj glas. Reci bilo šta i ispunit ćemo ti. Pa sad, Applejack, Reci Nino. ti imaš sestru, zar ne? Da imam što pitaš. Ne Nino. Applejack, to je najmanje što mu možemo dati. Ne dozvoljavam da mi jebe sestru i tačka. Ali seko, ja želim Ninin topli kurac u meni.